Dobar dan, svima, sad sam i u ulozi voditelja. Dobar dan, danas smo se okupili, zato što je 3. avgust, jesu da rešili smo 3. avgusta da napravimo nešto lepo, a naravno šalim se, okupili smo se danas zato što smo došli na ideju da malo pokrenemo pre svega podružnicu i da skoristimo našu drugaricu Milicu, da ispričamo neke interesantne stvari koje svako od nas u svakodnevnom radu sa korisnicima, pre svega sa mladima, je da to ne u Pedagoškom društvu Srbije, i da smo, ja ovo podsjetim, mislim da je bilo to maja meseca, napravili, dobili u stvari zadatak da napravimo podružnicu bibliotekara Pilgare, a istovremeno da sve to okupimo i da podelimo neka svoje iskustva i neke svoje ideje i za dalje na Rakare pisa, a obično je priča Viktora Krotova, koja je u prevodu Aleksandra Šera glasi: probudi se il u nepoznatoj kući. Jedan prozor okno prema zimi, drugi prema proleću, treći prema letu, četvrti prema jesen. I na tavanu četiri prozorčića. Godinama se poznajemo i godinama radimo, zaista drugarstvo nešto što je karakteristika bibliotekara. Ma koliko, kukali da je nam je teško, ma koliko zaista živimo u jednoj nekulturnoj zemlji.